Sve lepo što može da se desi, jednom će biti samo sećanje, kad se sve sruši, kad se svi snovi unište, kad prestanemo da se smejemo. Kad tišina postane bolna, neće biti onih koje volimo. Neće biti nas. Ostaće samo uspomene. Bledi tragovi na ljušturi života kakav smo imali. Ostaje samo da prebolimo, da se naviknemo i da shvatimo da ništa nije večno. Osim smrti.